Subota, 7. mart, negde oko pola 12. Da vidim dokle ću moći da se popnem. Bilo bi dobro do Ploče gore. Evo prvi utisak. Evo pogledajte. Trim staza. Tu je sportski centar sve lepo pripremio. Međutim. Ajmo da vidimo. Nekad sam kao dečko lako se peo i išao do kraja. Do vrha. A sad ćemo da vidimo. Ovaj prvi deo ću da prođem. Najverovatnije. Su nekad bile stepenice naviše. Evo, tu je bio neki stubić polomljen. Da li će ovde da se popne, vidjet ćemo. A ovde se sećam da su nas roditelji kao decu nedeljom popodne izvodili u šetnju i tamo negde dalje ima jedan prostor gde smo odmarali, jeli pito od spanača, pili kabezu, trčali, igrali se. A ovde je nekad bilo piroteks. Ovde klanica. A šta li je ovo sad propalo skroz? Evo. Ajde, kad sam već tu. Ovo je još jedan trag. A ovo je neka oznaka. Zašto ne znam.